te molim. Ma ko tebe pita? Šta se ti pitaš, čoveče? Šta se pitaš ti? Verujte ljudi, u Srbiji će uskoro biti izglasan zakon koji će glasiti ovako. Niko ne može dobiti državnu službu dok ne odleži rok od 3 mjeseca kao ministar. E, da. Ja, ne, ja već vidim, već vidim. Izađem ti ovako na ulicu, samo me neko iz mrata, mraka skopa za vrat. Kaže, Tico, ti ćeš da budeš ministar. A ja se nemojte, molim vas, pa po Bogu, pa ne znam, se migoljim. Međutim, ovaj stiska, ali ja šta ću, nekako se iščupam. I? Odem kući. I? Ali evo ti ga žandar sa pismom, pravo na kuću. I ja šta ću, brate? Šta ćeš? Pa moram da pristanem. Ja, a kog portfelja, ministar? E pa to je glavno pitanje, da, kog portfelja, ministar? Ljudi moji, ja se ni u šta ne razumem. Ja ni za šta nisam osposobljen. Pa kad si ministar, ne moraš ni u šta da se razumeš i da budeš osposobljen ni za šta, jer zato i jesi ministar. Čekajte malo, a program, politički program, koji mu je? Ma kakav, nemam nikakav. Nemaš? Pa svaki ministar ima isti politički program, samo sebe potpiše ispod. Ministar unutrašnjih dela. Kao ministar unutrašnjih dela, ja bih prvo sve činovnike istražne službe. Mnoge bih premestio, a mnoge bih zatvorio. Ministar prosvete. Kao ministar prosvete, ja bih prvo sve činovnike istražne službe. Mnoge bih premestio, a mnoge bih zatvorio, znate. Ministar financija. Kao ministar financija bi prvo sve činovnike istjeroj službe. Mnoge bi premestio, mnoge bi zatvorio, znate. Ministar privrede. Kao ministar privrede bi prvo sve činovnike istjeroj službe. Mnoge bi premestio, mnoge bi zatvorio. Ministar spoljne politike. A Vesna, vi ste. Ja ne znam da li sam već rekao, ali kao ministar spoljne politike ja bih prvo sve činovnike isterao iz službe. Mnoge bih premestio, a mnoge bi zatvorio.